Pojavili su se na skupu Srbije protiv nasilja. Majka, otac i dete. Normalno slika. Imali su bele majice na kojima je pisalo Lešinar, Lešinarka i Lešinarčić. Fotografisali su ih, objavili na mrežama i krenuo je linč. I u nekim medijima, a i na mrežama. Ko je na slici čovjek koji je istupao kao gej, koji je bio i aktivista gej zajednice, a sad ima dete? Svakakvih komentara je tu bilo, sramota nas je da, naravno, da ih pominjemo. Mi smo danas odlučili da pokušamo da objasnimo onima koji osuđuju, napadaju iz neznanja, kao i uvek. Zato smo ih zvali, sa nama su danas Lazar Pavlović, geaktivista, Snežana Stepanović, njegova supruga, i tu je mali Lešinarčić Ognjen, koji je najslađi gost. Dobar dan i hvala vam što ste došli i doneli ovako divnu energiju, mogu slobodno da kažemo, s ovim malim čovekom koji je sad fascinira svim onim što se dešava. Ali ono što hoću da vas pitam, evo, krenut ću od vas. Nije bio prijatan period, bez obzira što nekad možemo da zanemarimo komentare, mreže, što nas ne zanima, pretpostavljam da taj atak, odnosno pritisak... Pa naravno da nije. Da, jeste se osjetili ugroženim u nekom trenutku? Pa ne baš. Zato što ljudi na tim mrežama svašta... Ja nisam na istim, pa zato ovo, ali... Ja u principu imam samo Facebook. Aha. Treba mi zbog životinja. I onda i nisam tako baš imala prilike da vidim šta su sve pisali. Mislim, koji su bili negativni komentari. Uglavnom su bili pozitivni, uglavnom je to neko naše okruženje koje... Otpuno drugačije razmišljam. A Lazare, čini mi se da ste vi iščitavali ipak nekako muški malo druge neke stvari i te negativne kontekste i ne znam da li ste bili u onoj opciji, ej, ja imam potrebu ovim ljudima da objasnim, da odgovorim. Naravno je tokom aktivističkog angažmana jedan deo te priče jeste upravo objašnjavanje, neka vrsta edukacije neformalna i tako dalje. Dalš putem društvenih mreža u direktnom kontaktu i nije prvi put, da budem iskren, da budem na nekoj naslovnoj strani u negativnom kontekstu. Desilo se to i pre 8 godina, čini mi se, 8-9 godina. Šta se dogodilo? Povodom aktivnosti koje smo imali u okviru Gej Street Alijanse, pa se tu nešto nije dopadalo pojedinim ljudima i onda smo završili na naslovnoj strani. Da se ne vraćam sada na to, uglavnom, nažalost mogu reći da se... stekla neka navika, ako se to može tako reći. Nije me to uplašilo, jeste mi zanimljivo na više načina zašto se to dešava, ali mi smo ovde da upravo objasnimo ono što je nepoznanica bila u svim tim tekstovima koji su bili negativni, jel? Tako je. Jel ja sada tebi mogu da postavim pitanje kada si ti otkrio da si gej? Apsolutno, kada sam otkrio da sam biseksualan. I to je ono što ljudima ovde nije jasno. E pa to hoću ti... Ono slovo B u LGBT... Jesi odmah znao da si biseksualan? Negde sa 11-12 godina. Sad ne mogu tačno setiti 10-11-12. Negde mi je to... Ali zaista, postalo već kad kreće pubertet, pa kad kreće taj proces jer hormonskog ludovanja i svega onoga, negde shvatite otprilike pre ili kasnije. Nekome se to desi zapravo i vrlo individualno zapravo. U razgovoru sa mnogim ljudima tokom života sam shvatio da je vrlo individualno, neko to shvati sa 5, 6, 7, neko sa kasnije tek tokom života i prosto kod mene je bilo tako. Znači 11, 12 i otkrivaš da, mislim, to je nekdo neko bude se hormoni, kako bi se reklo, i ta neka reakcija i ti shvataš da reaguješ na isti način i na muškarce koji te privlače i na žene. Devojčice, dečacice u tom trenutku ne toliko, ja sam tada više imao devojčice simpatije. To sa dečacima se kasnije negde, dosta kasnije zapravo realizovalo, jer uvek postoji onaj... ona homofobna stigma u našem društvu, da je loše biti gej, da je loše biti peder, homoseksualac i sve ono što se, razumete, pominje. Razumem. I toga je uvek bilo da je kao nešto bolestno, neprihvatljivo, razumete, danas znamo da to baš i nije bolest, ali da sad se ne vraćamo na tu temu. Prosto jedno stanje, jedan varijetet ljudske seksualnosti, kao što je i biseksualnost kod mene, kod nekoga homoseksualnost i tako dalje. Da. Zanima me to Snežani stav, meni je sve ovo malo čudo, znaš, jer smo tako zaljubljenici u toga Pedra Almodovara koji i u te filmove njegove koje na tako otvoren način govori o tome jednoj normalnosti da može da nam se dogodi, da nas privuče i žena i muškarac. Ali kako ste se vi prepoznali svoje percepcije? Je li ti bilo problematično? Je Lazar odmah rekao da... Pa da, mislim... Da, jesi imala ti predrasu do toga, mada mi ne deluš kao... Pa ne. Ne, da, ne deluš kao... Ne, mislim, prosto nisu me tako ni vaspitali. Pitavali, učili, ja ne znam, mislim, on je ovako bio okej momak, sarađivali smo oko životinja. Ti si znala da je bio?
Da, da, da. Da, odmah na kecu, što bi rekli. Da, mislim, to bi bilo vrlo otvoreno. Da, da. Radili smo, sarađivali oko životinja i to je tako je to počelo. Tako je ta ljubav počela. Da, i prosto se desilo. Mislim, ne smeta mi. Ako je to sad pitanje... Ne, nije to pitanje uopšte. Da li mi je bio problem što on uopšte, mislim, to je njegova stvar, to njega negde određuje... Bilo je, sad je ovako, doka će biti, vidjet ćemo, bitno je... Da, a jesi imala tu neku malu žensku frku? Mislim, ne znam kako reaguješ u situacijama, je sad pa možda može da se dogodi da će mu se dopasti neko drugi. I onda kažu, postoji ono, žene pa kada otkriju da zapravo ih je partner prevario sa istopolnim partnerom, to je kao mnogo veći šok nego da je to učinio sa ženom. Kao sve razumem, kao ali da mi je ovo napravio. Mislim, postoje različne... Da je isto, ja sam više imala, mislim, imala sam drugačije strahove jer ja... Sam pre Lazara imala brak iz kog imam troje male dece. Mislim, male. Sad su već porasli, ali tad nisu baš bili tako. I to mi je recimo negdje bilo da li će on moći... Jasno. Da li ćemo mi moći, da li će deca moći sve to da iznesu i kako će to da funkcioniše. Ovo drugo, pa i da i ne, otkud znam. Mislim, verovatno je bilo i tih situacija. Prolazilo se kroz različita pitanja, da. Da, ali ništa, nešto. To bih se zagledao malo. Verujem da je isto, ono, da li prevario sa ženom, sa muškarcem, sa... Žena sa ženom. Pa da, u Lazarovom slučaju jeste, da, da. Kod mene lično je to pitanje zapravo ljubavi i posvećenosti i zapravo ne zavisi od toga kog je pola, nekog koga ja volim tog trenutka... ili osjećam da će to trajati zapravo do veka. A si čitaš život, ono kao, imao tu sliku, evo i sada smo pričali o ljudima, ova mlada žena koja je bila pre vas, se nevjerovatan broj puta borila da postane mama. Jel si uvijek imao osjećaj da ja želim da imam porodicu, da ja želim da imam dete? Dugo, dugo već negde od srednje škole, mislim pred kraj srednje škole mi je se javilo to kao pa ja mogu bih da budem tata. I to je još uvijek bio onaj period kada sam suzbio svoj onaj homoseksualni deo, ajde kažem, onaj istopolni deo kod sebe i trudio se da to suzbi, kao ne, bit ću ja sve kako treba, kako okolina očekuje, da, kako okolina očekuje, to se srušilo kao okolo od karata već par godina kasnije, ali već tada sam znao da želim da imam dete i sad ta želja je negde bila u nekim periodima jača, nekad slabija, ali negde uvek persistirala. Da, što je logično. To čak i nije, shvatio sam vremenom da to čak i ne mora da bude opcija biološkog deteta. Mogu reći iskreno da Sneža i ja nismo planirali njega, on nije bio planirao dete, e to mora da se desi, ti ćeš meni roditi. Znači, to zapravo u situaciji kad imate ispred sebe osobu koja je već rodila troje dece i pre toga odgajala još dva momka koji su sad već odrasli ljudi iz prethodnog braka njenog bivšeg supruga. Mi smo jedna vrlo zanimljiva porodica zapravo. Petoro pre i sada stiže mali čovjek koji je šesti. Suludo je očekivati da namećete to i da to namećete pogotovo kao neku obavezu. Dakle, to je bilo, kada se to dogodilo, kada je shvatila da je u drugom stanju sa Ognjenom, pitanje za nju je bilo zapravo da li želi da rodi ili ne. Dakle, ja sam joj rekao da ću se saglasiti sa svakom njenom odlukom. Da, bravo. Da, to je pravi partner. Mislim da. Jesi imao tu ti neke dileme upravo s ovom spoznajom toga da već postoje ono troje dece u životu i da ti sad isto ćeš biti, da li želiš da budeš sa ženom, postoji taj motiv kao u Srbiji, znaš ono, da kao, jao, iz prošlog braka ima troje dece, ne, ti treba svašta postoji. Svem da kažem ono polovnjača, to je neki najčešći ovaj zapravo, najčešći odvratna reč koja se koristi za... I to kao pa zna, nije mogo svoje. Znaš već kako to, ono, odlično to mame muškarata? Zaista ne, ja sam čak njih troje upoznao i negde vrlo brzo nakon što sam se upoznao i sa njom. I negde smo bili, jel, to je bilo nekaj, kažemo, šire društvo, poznanstvo i tako dalje. Tako da... Ali bilo dilema, ovo što kaže Slađi, verovatno jeste, ali da možda sad nisam ni osvestila, a u tvom slučaju... Dilema u vezi sa čim? U vezi sa svim. Da živiš sa ženom, da imaš tu vrstu odgovornosti, da dobiješ dete, da ćeš biti u jednom kontinuiranom tu odnosu. Znam da ljudima teško da poveruju u to, ali zaista nisam imao dilemu lično. Imao sam dilemu kako će ljudi to posmatrati, da će prihvatiti da je to meni u redu. A zašto ti je to bilo važno šta će ljudi reći? Zbog, ne važno šta će ljudi reći. Jer da mi je važno što ljudi govore, ne bih bio ni aktivista, niti ne obraćao pažnju zapravo na većinu stvari koje čujem sa strane.
nego koliko brzo će, na primjer, ne znam, moja majka to moće da razume i prihvati. Aha. Da sad mama, ne ulazim u... znao sam da će se obratiti što će imati unuka. Aha. Ali nisam znao da li će biti odmah na prvu loptu u redu. Da, a šta, je bilo u redu? Sa... Kako je jeste, kako je jeste. Ja, i dan, jesu danas... bile različite faze ili je dan... Ne, ne. I dan danas čuvam taj video snimak kad dobre. Sam je preko Vibera na video pozivu saopštio da će biti baka i ko će biti mama i da tu postoji još neka deca i da ćemo biti jedna velika srećna porodica. Da, potpuno filmska priča, yes. Ali zaista. Ti si najviše ipak razmišljala o tome, ipak o svojoj deci iz prethodnog braka. Koja su ti se tu nametala pitanja, reci? Pa, prosto, da li će se uklopiti. Mm-hmm. Jer nama se svašta nešto desilo. Mislim, aha. Ispriči mi nešto, suprug, da. Pa da, moj suprug je te 2020. umro. Preminuo. Otac moje dece, mm-hmm. Da. Oni ja smo zajedno odgajili, znači troje zajedničke i još njegovo dvoje. Iz njegovog prethodnog braka, da. I sva deca su tu i sada. Ovaj, nisu nam se pokvarili odnosi, mm-hmm. ili nešto tako. Ali bilo pitanje sa njihove strane? Pa jeste, ali nije bilo, ništa nije bilo negativno. Mm-hmm. Nekako je sve to dobro, je to prošlo, mm-hmm. kako bih rekla. Bilo je okej, okay, potpuno. Oni su veliki momci, mislim, ovi stariji, oni su potpuno, da, oni su potpuno razumeli, a ovi mlađi su, mislim, bili mnogo mali da bi mogli da postavili neka ozbiljnija pitanja, ali su, recimo, imali te neke dileme, kako ćemo mi sad, ne znam, mi smo navikli ovo, a možda on ne zna to, možda on neće to, a šta ćemo sad za ovo, i tako. Mislim, neke ono tekuće redovne dnevne stvari. Tekuće redovne teme, to kapiram, ali ove kao ozbiljnije teme, jer su tu imali malo problem za seksualnost. Ne, ili ste bi prosto ono... Ma ne, i to su znali od samog početka i mislim, nisu, zaista nisu, da. Sve mi je okej. Okay. Jel ih osjećaš na taj način da mi je stvarno sve okej okay, ili da nisu zatvoreni pa ne žele? Ne. Da, mislim, pričali smo više puta na tu temu. Vidiš, ti si imao problem sa mamom, odnosno kako ne, će ona nisam, to... Ne, nisam, nego sam, da. Kako će ona to prihvatiti, to mi je jasno. Pa, u smislu, pretpostavljam kolika je tvoja odgovornost, znaš, ono, ako oni, neko ih nešto prozove, već kako okrutna deca... Mogu da budu, pretpostavljam da si... E, to mi je, na primjer, bio veći problem nego to kako će oni da... Jer, mislim, znam, ja sam ih vaspitavala i znam kakvi su. E, pa to, njihove senzibilitete zna, da. Ali mi je to, recimo, bio problem, kako će okruženje njihovo to da prihvati ovde, u Srbiji. Mm-hmm. Da li će biti tako stvari? Ali bilo lomova? Ono da dođu iz škole i kao iz fazona koja je ovo? Ne, neverovatno, ali svi njihovi drugari su preko toga nekako tako lagano prešli da se to nikada nije nešto ni pominjalo preterano. Ne, mislim, oni dolaze i sad kod nas često ta deca i spavaju kod nas, mm-hmm. i sad se mi to tako družimo. Druže se, bravo. Vikendom i ne znam, i nikad se ne postavlja pitanje, recimo Lazar im služi, što mene često nervira, aj skočiš dole da nam kupiš, ne znam, fale nam kokice, sok. Dobar, da. Ja to ne želim, ali on dobro, ustane, mislim, ja ću da odem. I nije to bezuslovno, to je nekada tako, nekada prosto, ma ljudi, moram sam, morate vi. Ili... Ali to, mislim, to ide do... da. To ide dotle da sam ja ono, Laza brat moj, desi Lazo, da, i tako, da. I buraz i sve ostalo. Mislim, mladi ste i nekako je super ta energija kad odpaka. Vidjet ćemo oko toga još. Ali ta neka bliskost, o tome se mnogo priča sad posle ove tragedije, to njihovo druženje, to što dolaze, da. Što se druže kod kuće, što imate i neku vrstu kontrola i poverenja. To je negde to jeste ključno. Najbitnije, onda je super, nek Laza bude i brat, onda će njemu možda i pre ispričati neku tajnu nego tebi. Mi inače imamo to kao... Ok, ja razumem da postoje stvari koje ne želiš s drugima da deliš, ali onda tebi ostaje da proceniš koliki je problem pa da me uputiš da mogu da reagujem. Tako da sad kako su stari, sve jednostavnije. Više tebi ne. Dešava se.
Više se poveravaju mami, ali dešava se. I mi imamo taj bliski odnos od početka. I sad, zbog ulaska, mislim, ovo je sad period jako turbulentan, kako eksterno, tako i interno. Kad kažem eksterno, mislim na društvo. Na sve okupno, da. Interno, mislim na porodicu, upravo zbog toga što su oni svi u ranoj ili kasnoj adolescenciji. I to su, dakle, ono, napunjenih 14 godina i sada u avgustu 18, mislim, to je... kako da kažem, najizazovniji period. To su promjene dnevne, nedeljne, psihofizičke, ovakve, onakve, mislim. Tako da tu ima, da, nekad ni mi ne možemo da budemo savršeni u tom odnosu i nama napravimo neki propust, pogrešimo, pa posle ovaj... E, a u nekim intervjuima si ti zapravo isto negde iskazivao ovo o čemu mama priča, a to je da sad on raste, koliko ima godina? 2,5. 2,5, ma čovjek. 2,5 i sad je on igra se i super, ali počet će neka pitanja u nekom trenutku i zapravo se ti takođe plašiš okoline najviše, ono što je bila i tvoja bojaz. Pa, ajde da to nazovemo izazovom. Izazov, bravo. Da. Nije strah, nego izazov. Kako pripremiti decu? Mi smo sa njima razgovarali vrlo rano, zapravo još pre 3 godine. O tome, ko sam ja, šta, čime sam se bavila. Koliko su mi radili godina? Dušan i Jelena 11. Lizac, ja? Da, da, a Mina 15. Pa dobro, isto je osjetljive godine, da, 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 za prihvatanje nečeg. I sad za njega rano, prosto sad, ja šta te dete to neće shvatiti, ali za nekoliko godina pred školu, mislim, dozirat ćemo u odnosu na ono koliko može da razume i shvati. Polako. Naravno. Polako, mislim da će se nešto i promeniti. U percepciji misliš okoline? Pa da. Da, to se svakako menja. To se nadamo. Pa da. Ali menja se, evo sad vidimo upravo iz ovog odnosa vaše dece. Ali kada govorimo o tome, evo, blizanci i još jedna ćerka, koliko sam shvatila, čerke mogu da budu onako malo i oštrije i tako da postavljaju neka direktna pitanja. I koje su to pitanja koje ste prosto morali da osmislite, koje su ona direktno postavljala, a vi ste morali da osmislite odgovore? Kako će, uglavnom je bilo to kako ćemo mi sad. Kako ćemo mi sad? Kako ćemo mi sad? A šta je to podrazumevalo? Kako ćemo mi sad? Kako ćemo da se navikremo? Šta ako on, na primjer, leže u 9 sati uveče, a mi u 10 se puštamo film? Aha, njima su tehničke stvari te bile u stvari važne. To bio najveći problem, to. Šta ako se tušira 45 minuta, a ja moram negde da izađem. Dobro. Bukvalno se na to svodilo. Sve ostalo je nekako išlo. Da. To je uklapanje, pa je bilo svega naravno. I da se ljute i ona njih, i oni na njega, i ja na sve njih, i ja pojedinačno na njih. I sve je to ono što se dešava i u... svakoj porodici. U svakoj porodici. U svakoj drugoj porodici. Da. Lazare, je li bio malo strah tog prvog kontakta sa decom? Odnosno, kada je već moralo direktno da se odgovori na neka pitanja i tog predstavljanja, znaš, što je kao ona frka kad treba da odvedeš dečka prvi put, ono ide upoznaš sa mamom i odnosno roditeljem. Ne, ne, iz dva razloga. Jedan je zato što sam moja sestra, rođena je mlađa od mene 14,5 godina. Ja sam već negde bio njihovi godine kada sam je, ajde kažem, pomagao mami, asistirao i ostalo, tako da mi taj, u tom smislu, bazičan kontakt sa decom nije bio problem. A drugo, odgovori na pitanja takođe nisu, zato što sam bio u prilici da budem na više javnih debata, na više skupova, medijima gde odgovara na pitanja. Onda veština komunikacije, objašnjavanja, eventualno je bilo izazovan taj moment kako to sada komunicirati sa decom, to jest razgovarati sa decom koja su vama bliska i sa kojima ćete živjeti ostatak života i u čiji ćete odgajanje ulagati i svoje vreme i novac koji zarađujete i ljubav i posvećeno sve. Tako da da, to u tom smislu jeste bilo, ali nekako kada krenete da razgovarate, to već teče, ide kao voda. Teče, da. I samo je bitno da slušate i da čujete svako pitanje i da pretpostavite možda neko koje je nezgodno da se podstavi, pa onda pitate da si možda mislio ili mislila na to. Znači, to je ipak veština, već nekako je usvojena, ali opet tu mora da bude i mnogo prirodnosti, jer to je vaša porodica, to nije tribina, to nije javni nastup. Nije mi išlo glatko i ne ide mi ni dan danas, ali mislim da je dovoljno dobro, evo Sneža može da kaže da li mi je. Jel dobro? Jeste, okej. Jeste u toj komunikaciji. Da, evo, kada govorimo o tome, sad će kao, kaže Sneža, proće to vreme i nadam se da neće biti mnogo ni razloga da mu mnogo stvari objašnjavamo za to prihvatanje. Jel jesu, evo sad, sa te vaše pozicije, upravo i gej aktiviste i nekoga je pratio sve promene i našu svest kao društva?
Nisam u odnosu na gej populaciju. Da li ima promjena? Da. Ima promjena, nisam siguran koliko su se ustalile. Jako je nezahvalno gledati periode kako je bilo ove, kako je sada i prošle godine, već neke malo veće možda, kako je bilo pre 5 ili 10 ili pre 20 godina, tim nekim većim razmacima. Ono što su rađena istraživanja javnog mijenja GSA je radila svojevremeno, onda i neke druge organizacije, nije baš uporedivo zbog metodologije koja je rađena, ali negde može da se vidi trend pada homofobije u smislu neko najbazičnije pitanje, šta mislite, da li je homoseksualnost bolest ili ne. Da li ljude drugačije seksualne orijentacije od vaše treba tući, biti nasilan prema njima. Dakle, taj neki, kažemo, najbazičnije ljudska prava, dakle, pravo na bezbednost, na fizički integritet, psihički, razumete, i ostalo. A u nekom širem kontekstu, ne znam, kad pričaš, vidim da si posvećena životinjama, da, i sve to i više možda neko ljudima znam i razumete. Ali u širem kontekstu toga, jer su ljudi svesni da i gej osobe, mislim, većina mojih prijatelja koji su u gej vezama imaju potrebu da postanu roditelji. E sada ja ne znam u širem kontekstu da li su toga ljudi svesni, znam, možda najbolji ti. Ne. Mislim, to je individualna stvar. Individualna stvar. Znači, neki žele, neki ne, prosto. Kao što i među heteroseksualcima postoje ljudi koji ne žele da imaju dete. Da, to razumem, nego sticam okolnosti, moji žele svi. Da. Pa mi je to neka ta grupa ljudi, ali javnost prosto... Razumio sam, da. Da li javnost o tome, jer smo imali već predloge zakona i slično, da li se ono percepcija javnosti u tom smislu pomerila? Mislim da ne. Ne. Mislim da ne mnogo i mislim da je ovo zapravo ovakva emisija i hvala vam na pozivu. Ovo je upravo prilika da se te stvari objašnjavaju i da se prosto pokaže da ima i moguće je, i to što sam biseksualan ne znači da sam sterilan i da nemam potrebu da imam dete. Čak i ljudi koji su gej ili lezbijke, dakle, to je potpuno, ima toliko istopolnih porodica koje, dakle, istopolni parovi koji imaju decu, koje su usvajali, kako to kod nas nije moguće, to su radili u inostranstvu. Ili su išli na veštačku oplodnju u inostranstvu, koje također kod nas nije moguće. Mislim da se sad tu nešto menja. Mislim da se menja nešto. Šta se dešava sa tim zakonom? Da se ljudi, da sam zapravo ženama koje nisu u braku ipak dozvolilo nedavno, ali ispravit ćete mi da mogu ići na veštačku oplodnju, i to je negde, jel, ajde kažemo, put da ljudima koji žele, a LGBT su, žele da ima svoju biološku decu, da to jeste mogući put da to i ostvare ovdje. Iako nam neke druge zakonske stvari nisu rešene. Je li ti važno da se negde sad određuješ, uslovno rečeno, to kao ja sam bi ili porodičan čovjek, ili to potpuno nema... Sve to. Sve to, ja sam sve to. Ako me neko pita, da, ok, da, jesam biseksualan u svojoj seksualnoj praksi i onome kako sam se osjećao celog života, da, porodičan sam čovjek bio i pre ovoga. Ja imam svoju porodicu koja me je rodila, odgajila, svoju mamu. Tata, nažalost, nije živ već više od 20 godina, ali tu je očuh, tu je moja sestra, tu je, jel, tu smo svi mi. Potpuni rock'n'roll. Da, potpuni rock'n'roll. I verujem nekde da je bezbednost i sigurnost i jednaka prava za svu decu, jel, je bitna i, jel, ne samo na tom verbalnom nivou, već i u praksi. I kada govorimo o bezbednosti nečije druge dece, mislim da je bitno da kažemo da je meni bitna bezbednost mog deteta i naše dece. A će on meni nešto da kaže? Ogi? Ogi? Lazar, dobro tata. Ga voliš? Da, on je senzibilan i nežan, sada je još uvijek mali za ovu komuniju. I mnogo je dobar. I bilo je puno dece u emisiji, uglavnom u jednom trenutku malo se unervoze, a on je sve vreme ispratio profesionalac ovaj razgovor. Mamu i tatu voliš, a koga više, je li ima to ono, mamu ili tatu? Oboje. Isto. Ja to sad po ovom pogledu da slučujem šta bi moglo da se kaže. Da, divota, odrastanje u velikoj porodici, to mi je uvijek bilo nekako fascinantno, da, moram priznati. A da ne pričam o ovim svim nivoima razumevanja i ono sa čime Lazar je počeo, a to je prvenstveno ljubav. Pa jest, ja mislim da je to negde najvažnije. I negde kako vreme prolazi, barem ja osjećam da smo sve bliski, ako ima sve vreme raznih problema. Da, ne jezila sam se. Pogotovo u ovakvim situacijama kada imate... Kad je teško. Kada ste zbog nečega motivisani da iskažete svoj protest i imate potrebu da to uradite, pa shvatite da vas je neko možda i uvredio, pa onda i tu pošaljete neku poruku, onda dobijete ovakav
ajde kažemo, napad unazad, jel, backlash, što bi rekli ovaj, neki novi klinci. To će proći. To će se proći, kao što i sve prolazi. Vama je bitna vaša suština. Baza. Tako je. Jel tako? Tako je. I puno udomljenih pasa. Mačaka. Veliko hvala što ste bili gosti i dali nam divan primer ljubavi.